Imali smo veoma dug razgovor u slučajnici. Na kraju, ovo što se strašno neslavno završilo, sve nas da isprovociram da makar budu ljudi u ovom trenutku. Međutim, i u ovoj situaciji nisam uspio. Bilo je malo pokušaja i to svodi na to da dva igrača pričaju. Nema taktike. Odnosi. Ti su odnosi doveli do ovoga da smo došli sad. Zato što od prvog dana priprema treba da odvajam svaki dan po pola sata ili sat za individualne razgovore i da ubijam egoiste u njima koji su. Samo iz tog razloga reprezentacija je napravila ovaj rezultat koji je napravila. Ako budete imali priliku pričati s igračima, pitajte ih za ovo što ja kažem. Ja i dalje mislim da smo mi najbolja reprezentacija, košarkaški, ali ljudski smo mnogo daleko. Probao sam ljudski, najtopliji onako ljudski, da sa svima njima uspostavim kontakt. Da im objasnim da je ovo reprezentacija zemlje, da od ovoga nema ništa svetije. Da nemam način da ih kaznim. Ne postoji način da ih kaznim, samo mogu da ih oteram iz reprezentacije. Ali oni su za razliku od nekih došli ovdje. Oni su želeli da igraju. Pa sam im na Kopaoniku rekao, kad smo prvi put se skupili 15 igrača, kad je Marko Jarić došao, momci, hvala vam što ste ovdje, što trenirate dobro i što se ponašate dobro. To je bio taj period. Posle toga, silazak s Kopaonika, bilo gdje da smo, u velikom gradu, ja moram da vodim računa ko će da ostane do 5 ujutru, ko će bude veći šmeker, ko će bude šmeker. Da saznam posle 3 dana, da dođem u Novi Sad i da im kažem, momci, sad je završna faza, nemojte da dozvolite sebi da dođete u 12 minut. Ne zbog mene, iz mog ega, ne, nego što treba budete koncentrisani. A znate danas u tog utakmicu šta je bilo? Neće da trči igrač nazad, zato što mu jedan nije dodao loptu. A onda drugi kaže, ja mu kažem, pa majstore, šta je, uzmi odgovornost, igraj. Kako da igram kad mi četvorica priča što mu nisam dodao loptu? Ja se time bavim na utakmici. Time treba se bavim na utakmici. Treba pričam o tome, cela Evropa zna, Rebrača, Krstić, ne znam, Miličić, Tomašić nije ni igrao, ajde. Gurni loptu dole. Koliko su nam primili loptu? Celu utakmicu od početka, gurni loptu dole. Napravi trougao u napadu, da se prenese preko četvrta. Ma kakav trougao, nema šansi. Zbog njega, ja moram dati 2 poena svoje. Ja moram dati. Koliko su nam lopti primili Krstić i Rebrača? Da li vi stvarno mislite da ja kao trener ne vidim da je tamo rešenje bilo, na primjer? Da li to neko normalno možda pomisli? Jer kroz cele pripreme je bilo 7-8 ljudi koji su spremni, koji su želi da ginu. Kao što je to bilo ceo turnir ovdje. Znači ginu, greše, ali ginu. To je prvi preduslov. Prvi preduslov je da poštuješ ovo, da poštuješ saigrača, da poštuješ ovo. Sad pravimo neke paralele s ostalim timovima. Šta da pravimo? Koje paralele? Koje paralele kako izađe na klupu? Treba da smirujem na 15 razlike, zamisli, na 15 razlike protiv Letonije, treća četvrtina, zato što je jedan igrač izabrao drugog, a nije ovog. I oni dolaze na klupu i posvađaju se. Na 15 razlike, bre, ljudi, bre. Da Bože imali te, bre, da pita, čekajte, bre, ljudi, 15 razlike vodimo, šta vam je? Jedna lopta, 2 poena. Pa nije 2 poena, bre, njima je to je važnije. Jel imaju, lepo kaže kapiten sad u slačionici. Ne, momci, vi imate vaše privatne novinare i menadžere. Ja ne znam sad ko veliča neke ljude ovdje. Vi to bolje znate od mene. Ja sam trener. Čak i da je ovdje fala recimo 2 igrača, tako? Realno u ovoj reprezentaciji fale 2 igrača koji vrede i koji bi mogli da budu u ovoj reprezentaciji. Stojaković i Bujanić. Jel ima još neko? Evo ja vas pitam. Da li ima još neko koji mogu da bude u ovoj reprezentaciji? Jel postoji još neki igrač? Ne postoji. Znači to je najbolje što imamo. Šta to vredi što je najbolje što imamo kad oni imaju takve odnose? Šta to vredi? Nema pokušaj, bre, ljudski za saradnju. Pokušaj ljudski. Na 15 razlike se svađaju oko lopte dodane ili ne dodane. Pa da ja završim, normalno, to je to. Ja još probam da ih smirim na klupi. Ne mogu da ih smirim. Pa ajde on. I neću sad da ajde atmosfera dobila se 2 utakmice, pa pred ovu utakmicu da insistiram, nego odem pa pojedinačno obavim razgovor. A svako od njih kad obaviš pojedinačno razgovor, on kaže jeste, u pravu si. U pravu si, ma ne znam šta mi je bilo. I tako 20 puta. Znači nema pomak jedan. Ne može se pomeriti. Nije to autoritet, to je nevaspitanje. Kakav autoritet? To nema veze više sa autoritetom. Koji su mi igrači slušali? A koji su mi igrači slušali? Slušaju mi ovi sad što radim u Grčkoj. Slušaju. Ja imam 8 igrača po reprezentacijama. 8 iz Panathinaikosa. Pogledajte malo kako igraju. Znaš, drugačije kad radiš nekim godinu dana, 2 i 5, da ne pričam 6. A s nekim kad radiš mjesec i po dana. Koji dođe sa idejom da je čudo prirode. Da je čudo od igrača. A to čudo od igrača se svede da mu daš 2 informacije i da je to kolaps u glavi. Sa 2 informacije. Mi se to u životu nije dešavalo. Alo, treba da uradiš ovo na terenu, to je to. Nema šanse se seti. Nema šanse. Palac dole, palac, šta beše palac? Ma nema šanse. Nema teba. To kad gledaš to, ja uzem kasetu i posle toga pogledam, ja kažem, mene bude sramota samog sebe. Kad neko da uzme gleda i kaže, ovaj trener ništa ne radi.
sudaraju, bre, udaraju to i onda dođe stani panik. Kad dođe, pošto veliki igrači imaju, jel, što treba da imaju, onda uzmu. Jesmo mi večeras imali priliku da dobijemo utakmicu? Jesmo imali priliku? Jesmo čak i našli neka rešenja za otvorene šuteve? Nismo ih ubacili. Nismo ih ubacili. Pa smo imali situaciju da damo lako košu kontra napadu, pa nismo. Pa je bilo i suđenje, na kraju krajeva, jel? Bilo je suđenje koje, kao da smo igrali, ne znam gde. Jel onaj faul u napadu koji svira Rebrač i faul? Kriterijum suđenja na evropskom prvenstvu je non stop bio na onakvu situaciju ustane igre. Čovjek je svirao najvažniji faul Rebrač ispod koša. Ali, nemoj sad se vraćamo na to. Ta utakmica je, Francuska je utakmica u normalnim uslovima, ali najnormalnija igra. Najnormalnija, ništa pretjerano, 20 razlika. To je smešno. To je smešno. I bilo je 14, ali na 14 neće se napraviti faul. Mi smo završili prvu četvrtinu sa 3 penala. 3 penala, nismo napravili 4. faul, primili smo 18 poena. Ne, možda klupa nije rekla to. Možda nismo pripremili. Možda, ali treba neko napraviti faul, znaš. Treba, ko što je bilo protiv Španije, Navarro, mi kaže, pripremam utakmicu Navarro. Ne može da da koš, imaš 4 faula, odvoj faul. Čovjek nam dao od valjda prvih 18 poena 15. I onda pričao što smo izgubili utakmicu. A u napadu kreće. Ajmo, juriš pa doza pameti. Da moraš da zovneš igrači. Na poluvremenu im kažem, alo bre ljudi, nemoj dajete bre visoki igrači da rešavaju u fazi kontranapada. Ja im u životu nikad nisam dodao loptu niti ću dodam, ne verujem. Ja sam playmaker, ja ću da znam šta mi je trener rekao. Izvolite, ajmo da odigramo. Šta treba da uradimo? Pustimo loptu Rebraču ili Krstiću. Da napadnemo tamo gde smo jači 1-1. Kaj priča? Rigado igraš 4 faula. Koliko je igrao vremena s 4 faula? Čovjeku i kao treneru dao sam sve od sebe, žao mi je ovih ljudi iz stručnog štaba koji su radili sa mnom kao crnci, što kaže, i pojedinih igrača. Mnogo mi je žao. Ovi ostali, pošto sam uvek govorio, najviše volim moje igrače i sve sam uradio da ih zaštitim. Ovo je izašlo iz mene, mislim da je došlo vreme da se kaže prava istina, to sam i njima rekao da ću reći. Sad očekujem da će biti reakcija, nek izvole kad budu krenuli, što vi pitate imena, kad budu krenuli da prozivaju, ako neko od njih, pošto nisu imali hrabrosti meni da kažu lice, nek izvole sad, nek krenu, a ja ću onda odgovorim, svako od njih. Svako ću odgovorim, do detalja. Nema nikakvih problema. Meni, najmirnija, jedino, opet vam ponavljam, jedino što sam trebao da slonim neke ranije. Znači na prvi bezobrazluk koji je bio da izađem i da kažem doviđenja. Imao bi problem, ali mislim da bi samo iz tog razloga, samo taj nemirno. Inače, što se tiče spremanja ekipe, ne znam, taktike, o tome neću pričati. Znači sve do detalja što sam mogu kao trener da uradim, sam uradio. Sa stručnim štabom. Kako? Čega selektor? Nema, mislim, ja sam rekao kad sam se dogovarao s ovim ljudima, prvo i ta priča, pre 2 godine, pošto znam da će krenu priče, niko apsolutno nije hteo da uzme reprezentaciju. Znači niko. Ja sam došao na sastanak stručnog savjeta gde su bile neke druge ideje. I zamoljen sam od predsjednika saveza i ljudi koji su bili, Željko, neće niko, molim te razmisli. Ja sam tražio 15 dana da se vratim, sećate se toga svi, u Atinu, moj predsjednik kaže nema problema. Znači nije mi padalo na pamet. Posle 15 dana sam rekao, ajde, nema problema. Nema. Najbolji prijatelj su govorili ti si budala. I na kraju sam ispod budala. Evidentno sam ispod budala. Jer sam sve uradio i doživio sam ovo što sam doživio.